talent je nasledio od pradede, a zvuk Gajdi zavolao još kao dečak, slušajući komšiju deda Vidana. Kad prođe pored moje kuće, to gde je put, ja kao mali strčim na put i uvijek onaj zvuk sam zavolao. Znači, meni onaj zvuk Gajde inspirišu da ja prosto uživam u zvuk Gajde. Prve tonove učio je kao desetogodišnjak. Tada je uz malu pomoć napravio i svoje prve gajde. Kasnije je postao jedan od najveštih majstora za njihovu izradu. Pravi se najbolje osim sirovo drvo. Suvo drvo mora da bude. Prođu nekoliko godina. Ako je sirovo, kad se izbuši rupa, kad se prave rupe, ono hoće da prsne. A koža najbolje je od manju kožu. Nekada najbolji gajdeš na Balkanu kaže, lako je biti uspešan kada se svira iz duše. Samo volja. Volja, jaka volja i talenat. Pokušali su za gajde note da, pa nisu uspeli. Ne može to da se svira gajdama sa notama, nego lično iz pameti i prsti. Posluh. Nema mesta niti festivalu u bivšoj Jugoslaviji gde Sloboda nije nastupio. Obišao je i skoro celu Evropu. Na ovom zidu samo je deo priznanja koje je dobio. Ipak najponosnije kaže na svoje mlade učenike. Ima, eto, samo 7-8 moji mladi gajdaša. Znate koliko mi je to mene milo. Zato ostaju gajde koje je meni u duši. I kad imaš naslednike, to mnogo znači. I u osmoj deceniji Slobodan rado nastupa, a zbog gajdi obavezan je i na porodičnim okupljanjima. Uz podršku naslednika kaže, dok može, nastavit će svoju misiju čuvara narodne baštine.